To stojim, inače bi rado izašao ispred. Suština je u tome da posle ovog skupa se ponovo vratim unutra i nastavim štrajk glađu. Evo ovako, pre svega da vam se zahvalim što ste došli u ovom broju i ovo je, da kažem, prvi neki ozbiljniji skup protiv svega onoga što nam priređuju oni koji u ovom trenutku vode javna preduzeća. Dakle, ta neodgovornost je neprihvatljiva i ono što ja mogu da učinim to je da na ovaj način, dakle, ja niti mogu da ulazim u krug firme u kojoj nisam zaposlen, niti mogu na bilo koji drugi način, dakle, politički ne želim da se ovo politizuje, a verujte mi da su danas pokušavali na sve moguće načine da ispolitizuju ovaj skup. Danas su održali konferenciju za medije i održali i obećali da ćete utorak, sada se obraćam radnicima Kolubara usluge, da će jedno primanje biti utorak. Kakva slučajnost da baš danas, pre svega, zloupotrebili su i danas službene kancelarije. Ono o čemu je bilo reči na konferenciji za medije u poslovnom odboru nije tema Kolubare. I to je klasična zloupotreba i oni će ići iz zloupotrebe u zloupotrebu. Dakle, to primanje jedno neće potkrepiti dugove koje imate prema bankama. Zovu vas pet puta sedmično. Koliko su dužni Pavloviću, brate? 10 miliona, ja sam iz usluga. Reći ću vam sve šta znam i o tome, samo da vam kažem ono što sam imao nameru da iznesem, a poslije ćete postavljati pitanja i nadam se da će doći do nekog dogovora kako problem trajno rešiti. Tako je. Trajno rešiti. Tako je. Dakle, tom platom ništa neće regulisati. To je kupovina vremena da bi se ostali na vlasti, funkcioneri zadržali na funkcijama. Ne treba nam to. Još jedna vrlo zanimljiva izjava koju su dali. Pretili su radnicima, dakle, prvo su se obratili na fin način kako će isplatiti tu jednu platu i kako će firma kasnije ući u zaduživanje, dakle, uzeti kredit kako bi se radnicima isplatila plata. Za pet meseci, to znači da firma ne postoji, oni neće taj novac moći da vrate. A pitanje je kada ćete vi primiti naredne plate. Dakle, to je ono što je suština. E sada, niko ne osporava, i ovo nije politički skup, da Srpska napredna stranka, kojoj ste vi i drugi građani opštine ukazali poverenje, da kadrovsko rešenje. Dakle, to niko ne osporava. Moji zahtjevi koji sam uputio direktoru Kolubara usluge i Skupštini Kolubare usluge, to je da se u roku od 30 dana isplate sva zaostala primanja. Tako je! Tako je. Da Dragan Jeftić, direktor Kolubara usluge, podnese ostavku. Svi članovi Skupštine da podnesu ostavke. Što se tiče dalje hijerarhije po dubini, to je već stvar Skupštine i direktora i besmisleno je da bilo ko sa strane postavlja takve zahteve. Dakle, ono što je suština i od čega neću odustati, to je dok se ti zahtevi ne ispune. Dakle, ne interesuje me da li će utorak isplatiti to jedno primanje ili ne. E sad, što se tiče vas, ono što
bih vam ja savjetovao, a to je da se držite jedinstveno. Dakle, bez obzira kom sektoru pripada, ko je došao po političkoj liniji na radno mesto, ko je došao putem konkursa. Dakle, sada to više nije važno. U nekom trenutku će se problem rešiti, ali treba da se na čelo firme iz njihovih redova postavi najkvalitetnije rešenje osoba koja će se domaćinski odnositi prema firmi. Dakle, novca ima za donacije, novca ima za reprezentacije, novca ima za ručkove, novca ima da se kupuju novi telefoni. Ali za plate nema. A koje je objašnjenje? Gde su pare? Koje je objašnjenje? Dve konferencije za medije ste mogli da ispratite menadžmenta firme. Šta su rekli? Da je prethodno rukovodstvo krivo. Slažem se jednim delom. Ali ste svi vi tada zaposleni redovno primali plate. Imali pozajmice. Dobijali pozajmice. Firma nije pozitivno poslovala. Poslovala je na nuli. Ali sada je u takvim gubicima da niko živi čak neće da prihvati odgovornost da stane na čelo firme. Dakle, postoji taj problem. Taj problem. Ma ne mogu ti izbaciti, brate, mi ćemo. Kako rešiti trajno problem? Evo tamo klempavi buljavi. Trajno problem, nemojte se. Samo da vas zamolim, nema potrebe za provokacijama. Dakle, ovo je miran protest. Hoćete da dostojanstven način rešite pitanje vaše egzistencije i egzistencije vaše dece. O tome treba da vodite računa. Ljudi, u ponedeljak treba da se okupite ispred direkcije Kolubara usluge. To isto važi za radnike javnog preduzeća, za komunalnu privredu, ne znam koliko je njih prisutno ovde, nadam se da ih ima. Dakle, nema šta više da se čeka. Da se pozovu svi prisutni radnici u tom trenutku u direkciji. Dakle, vi koji sedite tamo i navodno podržavate iz fotelja sve ovo, da izađete ispred, da pozovete direktora, da dođe pred vas, da kada dođe pred masu i da vam objasni, lako je poslati ove uniformisane iz obezbeđenja da dele pravdu, da vas zastrašuju, da vam objašnjavaju kakva su vaša prava, kakva ne. Ko može da vam zabrani van radnog vremena da protestujete? Niko! Ovo je slobodna država, imate pravo da dignete svoj glas. I vi to sada činite. Ne činite iz bahatosti, već zato što su vam uskratili osnovna prava. Mnogi od vas su morali da tuže firmu i vas krive zbog toga, jer ste tražili zarađen novac. Zarađen novac radeći noćne smene. I prva kritika koja je bila od strane rukovodećeg kadra je to da su mnogi tužili firmu, a za sve to vreme išli od jednog do drugog, pritiskali, znate da je došlo do smene šefova obezbeđenja, rukovodioca sektora, dovedeni ljudi, poslušnici koji će ići od čoveka do čoveka, da bi se na taj način smanjili troškovi firme. Neka smanji kod Kala u Stepojevcu borava. Tako je! Neka proda